efficacia. Kalbas vonuče pa u izjana, od Vatikana do Irana. Prethodnih dana svi smo bili svedoci nečemu što očiglednije nego i jednom do sada oslikava stanje države i društva u kom se nalazimo. Imali smo prilike da vidimo kako se postupa sa ljudima koji traže osnovna društvena prava i kako se postupa sa onima koji su na strani vlasti. Dok sa jedne strane niko neće odgovarati za teška krivična dela u kojima učestvuje, sa druge strane bit će uhapšeni oni koji prekrše i najmanji zakon, tražeći 5 minuta u programu nacionalne televizije. I tu stvar nije u bilo kakvim Obradovićima, Đilasima i Jeremićima. Njih nije niko hapsio. Iako se izlazi sa tvrdnjama da su fašisti, prevaranti, kriminalci i lopovi. A uz te tvrdnje treba valjda da postoji zakon, pa da ti ljudi budu uhapšeni ako je tako. Ali ne. Ali ne. Dok te priče ostaju na palanačkim spekulacijama i izjavama našeg kralja seljačina Aleksandra Vučića, sa ulice bivaju uklonjeni i uhapšeni oni ljudi koji traže svoje pravo da znaju sve. Bivamo hapšeni mi čiji glas ne može da se čuje nigde drugo do na ulici. A i to bi možda bilo u redu, da sa druge strane nemamo ubice, palikuće, seksualne i bilo kakve druge manijake koji još uvek šetaju slobodno. Sa obrazloženjem da je valjda neka iluzorna ostavka dovoljna da ti ljudi odgovaraju za svoja krivična dela. Sve dok neki Simonović, neki Jutka, neki Babić, neki Radojičić, neki Andrej Vučić i svi njima slični šetaju slobodno, ne smeju se hapsiti ni oni koji su na ulicama ili u zgradi RTS-a jer traže osnovnu slobodu za svoje društvo. To su zamene teza. I mi ne smemo raspravljati ni trenutka o razbijenom staklu na zgradi RTS-a, dok čovek koji nije razbio staklo, već naložio da se drugom čoveku zapali cela kuća, još uvek hoda slobodno. Pa čujemo tako i da su najviši predstavnici gradske opštine Mladenovac i pojedini aktivisti SNS-a u Grockoj dali podršku sada po iznuđenoj ostavci već bivšem predsedniku komšijske opštine Dragoljubu Simonoviću. Pa je red da ih pitamo za šta se tačno vezuje ta podrška? Ko to upravlja našim gradom? Da li to znači i da se može zapaliti kuća bilo koga od nas koji ovde živimo? Da li ta podrška znači da neistomišljenike i objektivne ljude i novinare imamo pravo da ubijamo? Pa šta nam je još potrebno da shvatimo da ti ljudi ne samo da su seljačine koji će svoj glas, čast i ponos dati za jedan sendvič i 1000 dinara, već da su i psihopate koji su za taj sendvič spremni da ubiju? Jer dati podršku nekome ko je to spreman da uradi za funkciju jeste isto što i sam biti spreman na takav ili sličan čin. Da li je to onda dovoljan dokaz da mi svi živimo u zemlji gde nam nisu samo osnovna građanska prava ugrožena, nego i pravo na život uopšte?
Hoćemo li onda još čutati? Hoćemo li još raspravljati da li je neki klinac upao u RTS i šta je tu radio? Ili ćemo jednom svi zajedno ustati protiv ubica i manijaka koji nam se smeju u lice dok se igraju lovaca na glave i isteruju svoju volju van bilo kakvog zakona, pravde ili odgovornosti za svoja dela? Ovo nije vreme kada treba da sedimo u svojim domovima ili po kafićima i kafanama i raspravljamo šta je dobro, a šta ne. Već je vreme da izađemo na ulicu i zaustavimo ludilo koje više nema nikakvih granica. A onda se možemo deliti na ove ili one i uspostaviti normalan društveni poredak u zemlji. Neće oni nikada otići sami, to su već pokazali jasno. Ali ni mi nećemo novi 5. oktobar kada je Beograd goreo, već se moramo boriti za taj famozni 6. oktobar kada su nas ponovo prevarili. Hoćemo da više nikad ne budemo prevareni. Pa da ljudi koji su tada verovali u pravo i demokratiju ponovo sede negde razočarani i govore kako se ništa ne može promeniti. Već hoćemo da menjamo jednom i za svakda. A to samo od nas zavisi, ni od koga drugog. Jer država je narod, a ne bilo kakav Luj 14. ili njegov idolopoklonik Aleksandar Vučić i njemu slični. Ovo je iz srca, ali mnogo je gradova u Srbiji koje se probudilo. Dobroveče, dragi slobodni ljudi. Dobroveče, dragi prijatelji. Neki od vas koji ste ovde, znam mnogo godina. Dolazim često i znam koliko ovaj grad poseban. Uvek ste bili spremni da uzdrmate sveopštu apatiju. Pokazali ste sistemu više puta poslednjih godina koliko je slab, samo ako se istupi hrabro. Zato već sada mogu da vam čestitam slobodu, jer ona se ne osvaja za jedan dan. Za to je potrebna istrajnost i upornost, za to je potrebna čast i obraz, nepristajanje na laž. Vi ovde, vi koji ste ovde, vi ste svetlo ovoga grada. U celoj Srbiji su ljudi ustali protiv laži. Zato danas u Srbiji sija 100 gradova. U 100 gradova ljudi više neće da ćute. Ustaje Srbija! Dragi prijatelji, bio sam u nekoliko gradova. Ne da širim mržnju, već da zajedno svi nađemo način kako da završimo ovu muku koja traje 30 godina. Mi ljudi više nemamo vremena. Proći će nam život gledajući kako nam isti ljudi otimaju sve što imamo. Plate, penzije, dostojanstvo, budućnost. 60.000 ljudi odlazi godišnje iz ove zemlje. Još malo, pa ćemo doći do 1.000.000 ljudi koji su za kratko vreme otišli iz ove zemlje. 1.000.000 ljudi! Ponavljajte tu brojku u sebi! 1.000.000 ljudi! I umesto da oni nešto učine, hoće da grade jarbole od 1.000.000.000 metara visine, a za to vreme bolnice se raspadaju, lekari nemaju lekove za najteže obolele pacijente, trudnice nemaju gde da se porode, jer manji gradovi u Srbiji nemaju porodilišta. I to im nije dosta, nego hoće i Kalemegdan da skrnave, da bi podigli svoje sumanute gondole. Pa sad je dosta! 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 Sve će da vam unište! Ljudi,
To su oni isti. Oni isti koji su nas slali u bratoubilačke ratove. To su oni isti zbog kojih nas je bombardovalo 16 država. To su oni zbog kojih je narod 90-ih ostao na ivici gladi. To su oni isti koji su sada jedno od najsiromašnijih zemalja Evrope naterali da štede. Uzeli penzije i plate za šta? Za svoje autobusijade. Samo za svoje autobusijade da bi što duže ostajali na vlasti. E pa gospodo, sad je došao kraj. Sad je došao kraj. Nama govore, nama svima govore kako da radimo i da štedimo. Oni koji nemaju jedan dan u radnoj knjižici, hej! Tako je! Nama govore da smo strani plaćenici, dok njih savjetuju oni koji su bombardovali našu zemlju. Za 3 meseca u 100 gradova nije ni jedna žardinjera polomljena. Oni nam govore da smo kreteni, fašisti, ološi i društveni talog. E pa gospodo, vi ste mrak! Tako je! Vi ste crni od najcrnje noći! Na decu ste nam izveli policiju! Narod kaže sad je kraj! Kaže im da je kraj sila koju ne mogu da pobede. Rodio se pokret koji je nepobediv. Stvorili su ga lekari, radnici, profesori, umetnici, policajci, vojnici. Sada su tu i đaci. Taj pokret je enigma koju ne mogu da reše. Šahovska partija koju ne mogu da reše. Ne mogu, jer ne znaju ko je glava. Koga da napadnu, koga da oskrnave. Ne znaju tajnu ko je lider toga pokreta. Evo, evo sad ću da im otkrijem tajnu. Neka čuju ime i prezime našeg vođe. Neka čuju i neka dobro pamte. Naš vođa se zove volja naroda i ne može se uhvatiti. To je njihova noćna mora i vodit će nas do konačne pobede. Živela volja naroda, živela slobodna Srbija! Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, prvo da vam čestitam na hrabrosti i na upornosti, vama i organizacionom odboru. Vi ste vesnici demokratskog proleća u Srbiji. Vuk je pomenuo ovde kršenje Ustava. Samo da se podsetimo zakona o otimanju penzija, dakle onome što je zarađeno, što je moglo da se stavlja u neki štek, u fioku, pa da se koristi u onim danima kad čovek ode u penziju. Vidimo da sudovi domaći već presuđuju korist penzionera, a mogu da zamislim kako će to biti kad dođe na red u sud u Strasburu. Zakon takozvani lex specialis u Beogradu na vodi, gde su oteli privatnu imovinu i onda je dali put zašto arapskom investitoru. Zakon o stanovanju gde uvode na stotine svojih sledbenika, svojih članova Srpske napredne stranke da budu upravnici, gde mogu da ulaze u stanove kad im je volja. Zakon o planiranju izgradnje gde ukidaju inženjersku komoru Srbije, koja je članica Evropskog saveta inženjerskih komora. I kad se to dešavalo? Dešavalo se kad je samoproglašeni najbolji student pravnog fakulteta Aleksandar Vučić bio prvi potpredsednik vlade, zatim predsednik vlade i predsednik republike koji potpisuje sve te zakone. Mi profesori kažemo to nije funkcionalno znanje,
Aleksandre Vučiću, preučio si, mora da promenimo i to će biti jedan od prvih zadataka, da se promeni obrazovanje, da obrazovanje bude funkcionalno, a ne da imamo bubalice. Sada ide po Srbiji i kaže, ja sam budućnost. Čekaj, Aleksandre Vučiću, da vidimo saldo tvoje vladavine od 2012. a boga mi od 90. godina. Šta je sa granicom Karlovac-Karlobag-Virovitica? Šta je sa epilog tvoje izjave 100 muslimana za jednog Srbina? Po tvojom vlašću Srbija je sve manja i manja opustelija. Nenad je rekao da preko 60.000 najsposobnih naših sugrađana svake godine odlazi u inostranstvo. Sposobni majstori, teraceri, inženjeri o lekarima i da ne govorim profesori fakulteta, ekonomisti. Sada vodi samo Anu Brnabić. Zna da mu ovde pomenuti ministri smanjuju rejting svakodnevno i onda kaže ta Ana Brnabić kako se Vučić mnogo žrtvuje zbog nas, kako mnogo radi. Videli smo ovde u vašem komšiliku kako je prošla u Orašcu. Aleksandre Vučiću, gde ti je ministarka saobraćaja i građevina koju se srušilo brdo i kaže da su inženjeri krivi za to, a ona od gradilišta pravi modnu pistu, važno joj je da joj se boja šlema slaže sa bojom karmina. Nema pruge na kojoj nije izleteo vagon sa opasnim materijama. Sve ugovore za Beograd na vodi je potpisala zajedno sa Sinišom Malim, kao što sam rekao, oteli su privatnu imovinu i dali arapskim svojim prijateljima. Sve će to jednog dana biti razmatrano i doći će na ispitivanje i na odgovornost svih koji su učestvovali u tome. Šta je sa Zoranom Babićem, ministrikim direktorom koji je napravio onu nesreću na naplatnoj rampi gde je naša sugrađanka poginula? Svaki kilometar autoputa koji grade ministarka Mihajlović i Zoran Babić košta 10 miliona eura. Tri puta više nego i u najrazvijenijim zemljama u Evropskoj uniji. Aleksandre Vučiću, molim te, nemoj ni da pokušavaš da podsjećaš na Zorana Đinđića, nemaš pravo na to. Sankcije koje su uvedene zbog Miloševića, Šešelja i tebe, Zoran Đinđić je ukinuo. Učlanio ponovo Srbiju i Svetsku banku, Monetarni fond, vratio u Ujedinjene nacije. Smanjio inflaciju sa 113% koje je proizvela vaša vlada i sveo na 8% 2003. godine. Važno je sada da mi budemo jedinstveni, da nema odstupanja ni za milimetar, da kažemo jednom da partijska knjižica SNS-a ne može da bude zamena za znanje, za stručnost i pre svega za moral i za poštenje. To obećavamo i svakoj budućoj vladi. Potpuna kontrola građana mora da postoji, ma ko bio na vlasti u Srbiji. I odavde, iz Mladenovca, poručujemo Vučiću, završavaj svoju oproštajnu turneju po Srbiji, pakuj kofere, to ti kažu Mladenovčani i cela Srbija. Svi ko jedan 13. aprila u Beogradu da zabijemo klobov kolac i da kažemo da je kraj diktaturi u Srbiji. Hvala vam. Mladenovac uživo i ovog petka na građanskom protestu jedan od 5 miliona. Rekao bih ovog petka koje je miriše na proleće, prolećna atmosfera, ali o broju prisutnih neka proceni naša kamera ili oni koji prate portal Mladenovac uživo.
Kada je reč o samim zahtevima, njih je i ovog puta saopštio Vuk Vuković, član organizacionog odbora protesta, koji se osvrnuo na prošlonedeljna dešavanja u Beogradu, ali ne samo u Beogradu, ni takođe i na dešavanja u opštini Rakovica. Gosti ovog protestnog okupljanja bili su glumac Hadži Nenad Maričić i profesor doktor Dragoslav Šumarac, profesor građevinskog fakulteta u Beogradu. I ovog petka za Mladenovac uživo Janko Malešević i Dragan Gula Nikolić.